Ima bureka i svega ostalo što mi proizvodimo, kolače, hrono proizvodi imamo. I hrona? Pa... Ima nešto, sad je baš pravilno, dobro, tamo svašta nešto se radi. Stalno nešto novo, stalno nešto isprobavamo. Ajde nam pokažete. Hoćemo da vesimo. Ja sad kao svaka domaćica ne merim ništa. Dobro, ne, ne onako odokativno, sad za pravu pitu, samo brašno, malo soli i vode. Koje je to brašno, vaše? To je naše brašno, ovaj te 400 i njega koristimo isključivo za pravljanje bureka, za pite, za kola. Jako moj sin kaže da nikad ne poštujem recepte, ali baš to bez recepta uvijek ispane nekako, ne? Malo sad vode. Majstori najbolje znaju. Da. Ne, mi smo suprugova porodica i moji roditelji, babe, dede, bavili su se poljoprivredom. Roditelji su naši radili u firmama, a mi smo eto odlučili da ne